stvari stoje, izgleda se neće ići do crkve Svetog Marka. Učesnici večerašnjeg skupa podrške se trenutno kreću u pravcu predsedništva prema Andrićevom vencu u Beogradu. Što bi možda i značilo da će možda iskazati nezadovoljstvo politici Aleksandra Vučića. Predsedništvo Srbije, nova lokacija da se nalazimo. Kako stvari stoje, zastaće se. Što obistinjuje moju pretpostavku da će. Zapratite kanal Medija Group Nova 11, ako to već niste učinili, podelite video snimak sa večerašnjeg skupa podrške Srbima sa Kosova i Metohije. Još jednom ponovit ćemo, pre par trenutaka kod predsedništva u Srbije je zapaljena zastava takozvanog Kosova, tačnije, takozvane države Kosova.